mi danas imamo to zadovoljstvo da otvaramo Ferratu. Završili smo je pre nekih mesec dana. Tim, Extreme Summit tima i naši prijatelji su za jednih dva meseca jakog i upornog rada uspeli da završe ovu Ferratu i danas sa velikom srećom i radošću možemo da kažemo da je Ferrata zvanično otvorena. Upravo je prošla prva ekipa. Ja se nadam da će ovo biti jedan pokretač aktivnog odmora u ovoj regiji, da će puno ljudi moći da priđe ovde, da dođe i da vidi ovu lepotu koja nas ovde okružuje. Uz pravilno korišćenje opreme, apsolutno ste bezbedni. Šta je Via Ferrata i kako su nastale? To je u suštini u prevodu gvozdeni put. Nastale su za vreme Prvog svetskog rata u regionu Dolomita, kada su Italija i Habsburška monarhija pokušavale da stvore prevlast na visokim planinskim prevojima. Oni su bušili stenu, postavljali klinove i nogostupe i sajle kako bi izvukli ljudstvo i tehniku. Kasnije, po tokom nekih 20-30 godina, to je sve mirovalo i onda se neko dosetio da od toga napravi pravu turističku atrakciju. Danas je region Dolomita najpopularniji u svetu za tu aktivnost i postoji preko 400 Via Ferrata. Kod nas je to u začetku, ali to je prava stvar za promociju jedne regije i aktivnog odmora. Maki, Ferrata, Mučanj, 500 metara sajla. Kako je bilo da čujemo? Bilo je odlično, veoma fascinantno, da kažem, nezaboravno. Lepo sam se proveo, mislim ono... Ti imaš samo 15 godina, je li tako? Da. Kad si počeo prvi put? Odakle interesovanje? Pa ne znam, mislim ono, otišao sam na Dolomite i video tamo one stene i odatle sam se zainteresovao. I tad sam imao 9-10 godina, tako nešto. 9 godina. A jel si išao, sa kim si išao tad prvi put? Sa majkom i sestrom. I ovog puta si došao ovde bez roditelja. Mi smo te videli kad si se pojavio bez roditelja. Kaže, komšija je tu, ali ti si se spakovao i došao sa njima. Podršku roditelja verovatno imaš? Imam, u Beogradu. Ali uspeo si i sam? Da. Kaži mi, šta ti kažu tvoji vršnjaci? Retkost je da neko za 15 godina uspe sve ovo da izdrži što si ti danas. Pa mislim, rekli su svaka mi čast, svaka ti čast, ono, bravo i tako, ono, čestitali su mi uglavnom. A jel vidiš sebe negde u budućnosti da se i dalje baviš ovim? Koji ti je plan? Da, definitivno, da. Mislim, verovatno hoću nastaviti ovako Ferratu i to. A negde neka visina? Nešto izazovnije od ovoga? Pa 6200, tako nešto. Turistička organizacija je preko regije Zapadne Srbije konkurisala kod nadležnog ministarstva za projekat Via Ferrate. Ministarstvo je to prepoznalo kao dobru ideju i podržalo je projekat, naravno i uz podršku lokalne samouprave. Radi se o veoma značajnom turističkom proizvodu koji je jedan od dve ferrate koje se nalaze u Srbiji na Mučnju, koji je izuzetno značajan potencijal i značajan lokalitet za samu Ivanjicu. Ferrata je svakako mnogo doprinjela time jer ćemo imati još jednu ciljnu grupu turista gde pored planinara i alpinista imamo i rekreativce i ljude koji su ljubitelji adrenalina, tako da smo ih privukli i na taj način.